Danas se obraćam u ime gradske uprave i u ime ustanova kulture koje će učestvovati u organizaciji drugog po redu festivala Pirotskog ćilima. Pre svega želim da kažem da je to još jedna od centralnih manifestacija u našem kulturnom letu koje polako ali sigurno privodimo kraju i želim ovom prilikom da naglasim naše zadovoljstvo što je Pirotsko kulturno leto i ove godine i suštinski i formalno, pre svega programski, zaista opravdalo je epitet centralne kulturne manifestacije u toku jedne godine. Naša mesta gde organizujemo kulturne događaje, pre svega mala scena koja je pre godinu i po dana otvorena, počinje da opravdava svoje postojanje i drago mi je što bukvalno korisnike od 7 do 77 godina imamo na tom mestu. Pa ćemo na tom mestu i deo našeg festivala Pirotskog ćilima da organizujemo. Naime, kao što smo i prošli put rekli, od 21. počinje festival Pirotskog ćilima. Počet će 21.8. u 9 časova ujutru, time što ćemo da organizujemo dve radionice. Znači, bit će jedna radionica tkanja, a druga će biti likovna radionica. I imat ćemo dve pripremljene postavke. Jedna će da bude postavka trpezarija za ćilim, za hilandarsku trpezariju, a druga će da bude pirotska soba. Svakog dana, od 9 časova do 13 i od 17 do 20 časova, zainteresovani građani moći će da prisustvuju radionicama tkanja i da na tim radionicama čuju i vide sve ono što je svojstveno za izradu pirotskog ćilima. Takođe u ponedeljak, 21. od 21 čas, imat ćemo zvanično otvaranje našeg festivala koncertom benda Ničim izazvan. Pozivamo sve građane Pirota da prisustvuju, vas će naravno biti slobodan, kao što smo i na početku rekli. Ovim koncertom želimo da dokažemo da možemo i malo savremeniju muziku sa našim tradicionalnim formama kulturnog nasljeđa da spojimo. I naravno, u subotu 26.8. od 20 časova imat ćemo izložbu pirotskog ćilima, odnosno pirotskih ćiliba, kao i kratak program i koncert Jovana Miljokovića i njegovog benda. I zaista smatram da će i ovaj festival ćilima kao i prošli da bude dobro medijski propraćen, da će naši građani i posetioci moći da se uvere šta je to nematerijalno kulturno nasleđe koje mi imamo kroz ćilim. Ali želim i da mimo festivala ćilima se zahvalim Narodnom pozorištu, tu je direktor, zato što ćemo i 9. i 10. septembra imati izvedbu predstave Darovni ćilim Cvete Agnine, a 9. ćemo pre te predstave na Pirotskoj tvrđavi takođe imati i modnu reviju sa motivima Pirotskog ćilima u organizaciji, odnosno izvedbi Silvana Tošića. Dakle, pominjem i ove dve predstave 9. i 10. iako nisu u okviru našeg sajma, zato što su konceptualno, odnosno tematski vezane za pirotski ćilim.